i staviti onda ovi, nek imaju za svaki slučaj. Ma nek ne jedu, nek imaju. Ako hoće nek jedu, ako neće ne mora. Dobro, čekaj, ti pakuješ. Je. A kako ćemo staviti onda ovo? Ja sam jedna. Tu smo možda mogli onu malu staviti, a? Možda da im bude toplije. Ajde, odaj ponijeti jednu malu. Možda da im bude toplije.